Nastavljamo prvi jutarnji program u Srbiji. Sa mnom u studiju su dve gošće, a tema jesu i praznik koji je za nama, kao i to kako da budemo umereni u hrani, u izboru hrane, ali i kako negde kada govorimo o tome da se obuzdamo, ali u psihološkom smislu. Sa mnom je Verica Đokić, nutricionista. Dobro jutro. Dobrodošli. I Snežana Repac, psiholog. Dobro jutro, dobrodošli. Evo, možemo odmah da krenemo, pošto sam rekla upravo ono gde kada prođe neki praznik, mi imamo punu trpezu i onda se postavlja pitanje, jao, zašto sam toliko jeo ili jela, šta ću sada, kako prosto da budemo umereni u izboru hrane i u konzumiranju? Pa, znate što najviše goji za vreme praznika? Griža savesti. Tako da u principu negde odatle sve počinje. Mi treba da konzumiramo tačno onu količinu hrane sa kojom smo konforni. Što bi se reklo da jedemo mi nju, a ne ono nas. Prevelika strast prema hrani nikada nije samo pitanje nekog zaloga, nekog načina da mi utolimo glad u nekom određenom trenutku. Ishrana ipak govori nešto dublje o nama. Neka potreba da se jede više znači neki izlazak iz balansa. To znači da mi zapravo sa tom hranom imamo neku ulogu, pokušavamo nešto da kompenzujemo, pokušavamo nešto da nadomestimo. I onda ovi praznici kada smo malo više načisto sa sobom, kada malo više vremena provodimo sa sobom, tada uglavnom dolazi do ispoljavanja kompenzacije nečega što nam nedostaje u svojim regularnim, da kažemo, regularnom načinu života. Da, sigurno sam i da će naši gledalci poželjati da vas pitaju mnogo toga, tako da ukoliko su se probudili, ukoliko pijete kafu kod kuće i još uvek niste krenuli, ukoliko radite na posao ili prosto uživate uz program Happy Televizije, pozovite brojeve telefona koje vidite na malim ekranima. Moje gošće su tu za vas da vam odgovore na sva pitanja. Mene također i zanima, a sigurno sam i naše gledalce, odakle tolika, da kažem, potreba da toliko jedemo za vreme praznika? To ću posle da pitam i vas. Da, pa to je zapravo pokazatelj da mi u svom regularnom životu, načinu života koji podrazumeva redovno odlazak na posao, neku određenu životnu rutinu, nas ne ispunjava u potpunosti. I onda ovi praznici dolaze kao neki period kada dolaze do različitih kompenzacija, da malo ugrabim zadovoljstva, da malo ugrabim nekog odmora, da malo ugrabim nekog vremena, da pokušam da akumuliram nešto u većoj količini nečega što mi svakodnevno nedostaje. Tako da ne treba biti ni surov, što se kaže, prema praznicima. Imaju oni svoju čar, treba tada čovjek malo i da se opusti i tako dalje. Ali uvijek postoji ta neka amplituda balansa koja je dozvoljena. Dozvoljena u smislu da smo mi sa njom u redu. Da. Snežana, mene jako zanima također, da li ste imali vi u praksi, šta je vaša praksa pokazala? Da li vam dolaze osobe da traže pomoć upravo da ne mogu da iskontrolišu taj svoj apetit i prosto želju za hranom, pronalazići utehu u istoj? Ako mislite na bulimiju, da, naravno. Pa imamo sve više takvih slučajeva. Negde je tu odnos prema sebi problematičan. Znači, kakav je odnos između naše ličnosti i našeg tela? Ako toliko mučimo svoje telo unoseći gomile hrane koja je potpuno i bezvredna, pitanje je šta mi u stvari hoćemo da tu poručimo sebi i svom telu. Koliko je to disparitet, koliko je tu negde podeljenost između nečega što je jedna celina? Koliko ljudi nemaju svest o tome kako hrana utiče, kakve su posledice i ukoliko imaju pogotovo neke bolesti. A koje osjećanje se tada kompenzuju hranom? Osjećanje je pre svega nedostatka ljubavi. Znači, hranom se u stvari unosi ljubav. Često se, u stvari svi znamo za taj fenomen da kada smo zaljubljeni, kada smo srećni i ispunjeni, kao što ste isto rekli, postoji manja potreba za unošenje hrane, ali to je opet vezano i za lučenje hormona, lučenje nekih transmitera koji izazivaju posle osjećanja zadovoljstva i ispunjenosti. Tako da kada je taj balans psihološki dobar, postoji manja potreba za hranom upravo zbog toga što oni, znači psiha već sama po sebi može da generiše jednu dobru ravnotežu impulsa koja će da podmiri i da deluje na centar za glad. Da, postoje i oni ljudi koji na dnevnoj bazi ne jedu i prosto dolazi do mršavljenja naglog.
E sada, zašto ne jedu, to je već vezano za to kako njihov želudac radi. Znači, želudac može da bude previše stegnut, recimo, prilikom osjećanja straha naročito. Nema baš dobrih kontrakcija želuca i ne može da se širi toliko. Tako da zidovi želuca su veoma stegnuti i ne mogu da vrše one kontrakcije koje su potrebne, a koje su opet uslovljene tim nekim psihološkim radom unutar samog tela. Da, šta biste vi njima sada savjetovali kada govorimo o celoj ovoj situaciji? U ovoj situaciji praznika, pa vidite, iza nas je sada post. 40 dana smo imali prilike da odmorimo svoj organizam i uopšte i kad gledamo sam post, odnos prema hrani je odnos i prema nekoj svojoj samokontroli. Odnosno, pokazuje ta neki bolji stepen integrisanosti u smislu odolevanja zadovoljstvima, odolevanju, ne znam, nekim frustracijama koje eventualno mogu da budu prethodne. E sad, u postu mi imamo nekako i manju potrebu za hranom što više vreme odmiče. Znači, to je interesantna stvar. Sada se završio post, počeli su praznici i nekako čini mi se da nisu ljudi baš sad toliko, ako su pre toga posle, nisu toliko nagrnuli na hranu. Ali oni koji jesu, ne znam, mislim da neće moći da imaju toliko problema. Samo zbog toga što tokom posta se napravi jedan dobar opet i detoks organizma i jedna dobra ravnoteža. Kada smo pomenuli detoks, možemo li čuti vaš savjet evo za sve naše gledalce? Šta bi to sad bio odličan detoks za naš organizam? Pa zapravo možemo napraviti detoks na nekoliko načina. Prevashodno ukoliko su nam ostala... Sad je zanimljivo i sa kuvanim jajima, ali tako? Pa tako je, ukoliko su nam ostala kuvana jaja, pa to bismo mogli savršeno da iskoristimo za takav jedan dobar čin, dobru jednu fazu koju ćemo priuštiti u svom organizmu. Treba znati kako kombinujemo jaja kada želimo da one budu deo hranjivosti i deo detoksa. Kada želimo da budu deo jednog detoks režima, uvek ih treba kombinovati i konzumirati u vidu obrok salata. Što znači da ćemo staviti dva žumanca i dva do četiri belanca, u zavisi od građe, kilaže i tako dalje. I ostalo nadomestiti svežim povrćem, koje nam je zapravo ovo doba godine zaista nadomak ruke. I takva dva obroka možemo imati u toku dana, dok će nam prvi biti na bazi celog zrna žitarica i bobičastog voća, nekog biljnog mleka. I sa tako ta tri izbalansirana obroka možemo dovesti svoje tijelo u normalu. A već ću mi samo dozvoliti još jednu stvar, da se nadovežem na divnu gošću i na sve ono predivno što je rekla vezano za ljude koji kada su pod stresom ne konzumiraju hranu. To je negde prirodniji način jer tada prilikom lučenja hormona stresa enzimi koji vrše varenje hrane ne rade. I zato je to varenje prolongirano. I onda imamo osjećaj kao da imamo onaj kamen u stomaku, ko da sam pojeo vola, ko da mi sve stoji. I u takvim situacijama je bolje, kada već se tako osjećamo, kada smo taj tip organizma, kao što reče dama, onda je samo bitno da budemo svesni da kada prođe taj moment straha, traume, šta god, zahtevne životne situacije, da ćemo doći u iskušenje pada imuniteta, poremećaja hormonskog statusa i drugih mogućih posljedica. I zato je u tom trenutku bitno unositi dovoljnu količinu tečnosti i kroz određene šejkove, barem 2 do 3 puta u toku dana, pokušati da održimo dobar unos minerala i vitamina. Da, evo kada pomenuli smo i post, kada prosto govorimo negde o prelasku sa nemasne na masnu hranu, koliko to negde ostavlja posljedice na naše zdravlje, stručnjaci dosta govore o tom. Jaje, zašto se počne sa jajima, to je meni interesantno. Da li su jaja ta koja imaju neki dobar prelaz u stvari od te posne hrane do masne? Da, da, ima. Evo, prvo ću još što kažem pa ću da... Važi, da, uvek mi to zanimljamo. U principu, ako mi pogledamo naše stare, kako su oni funkcionisali, oni nisu morali da imaju sva ova znanja. Imali su najveće znanje, to je kontakt sa prirodom, život u skladu sa prirodom. I njima je tako nametnuto da oni, prirodno vi kad pogledate, imaju fazu posta, posne hrane, fazu mrsne hrane, fazu posne hrane, fazu mrsne hrane. I kada se malo izmaknete, pogledate širu sliku, oni su pravili idealan balans.
mrsna hrana je punim imunitet, posna hrana je radim detoks. I oni su imali tako te faze. Ništa tu nema loše. Kada se dobro sprovodi, kada mi od posta pravimo nešto što nije, post nije da pravim ja posnu sarmu u kojoj ću da stavim 38 sastojaka ili posnu lazanju. To nije post. Post je da se jede jednostavno pripremljena biljna hrana. I to je njegova suština. Kada tako posmatramo stvari, mi zapravo pomažemo našem metabolizmu. Jer naš metabolizam ima svoje prirodne režime rada koji se menjaju u skladu sa godišnjim dobima. Zato ove vremenske neprilike jako puno utiču na nas. Jer one remete i režim našeg metabolizma. Naš metabolizam zimi, kada je hladno, metaboliše hranu tako da stvara unutrašnju toplotu. I tada mu se i traži hrana koja oslobođa unutrašnju toplotu. Mahunarke, pasulj, hejda, malo više masnijeg mesa da bi se iznutra organi grejali. Leti također imamo apetite prema drugoj vrsti hrane, salaticama, voćnim sokićima i tako dalje, zato što organizam teži da se hladi iznutra. Da, sad ja se izvinjam što vas prekidam, čuli smo i što je Snežana pitala. Mene također zanima, mislim, kada to završimo, zanima me da me odgovorite prosto što da rade, znam da i vi dobijate takva pitanja, vegetarijanci koji ne mogu jesti jaja. I oni su zaista ti koji se dosta zanimaju. Da, da, da. To je zaista ovih dana veoma često pitanje. Pa evo za njih jednog kratkog slatkog recepta. Oni mogu koristiti pirinač kao zamenu, odnosno pirinčano brašno i sad pomešati i, na primjer, praviti slanu i slatku varijantu. U slatkoj varijanti tu bi trebalo dodati rogač i kokos, onda praviti male kuglice i stavljati u ključalu vodu i onda se dobiju kao male, da kažemo, nešto što nalikuje jajetu budu od pirinča. Da li zaista to toliki problem? Vi i ja, kada smo se čule za ovu emisiju, rekli ste mi da je to jedan od glavnih problema. Zapravo nije problem, samo je stvar informacija. Ali vegetarijanci danas, čak i vegani i raw vegani, i tekako mogu da balansiraju svoju ishranu uz odličan izbor informacija koje su vrlo važne. I tu treba uvek nagovestiti da su poluinformacije mnogo opasnije od nemanja informacija. Poluinformisanost je najgora kod radikalnih ishrana. Možemo li da se osvrnemo evo i na dijete? Znamo da pripadnica lepšeg pola drže rigorozne dijete. Koliko je zaista to štetno? I šta vi mislite iz tog nekog psihološkog ugla? Šta je glavni problem? Jer mi odlazimo u neku drugu krajnost i prosto ugrožavamo zdravlje. Ajde, pre nego što mi odgovorite, samo da čujemo, imamo gledalca na vezi. Dobro jutro, ko je sa nama? Dobro jutro, Tomislava. Dobro jutro, Tomislava, izvolite. Ja se hteo nešto da pitam, samo vaše stručnjake. Prvo da vas pozdravim sve u studiju. Izvinite. Pošto još tek sam se probudio. Hteo sam da vas pitam za... Ja jako slabo pijem vodu. A znam da je potrebno. I pa da ju pitao, nemam osjećaj, ne setim se, eto, ceo dan sam tako reći, neki put popijem. A koliko vode treba ja dnevno da popijem? I baš onako, kao da osjećam da bi trebao da pijem vodu. Da, evo sad ćemo čuti, Verice, šta mislite, ovo je ujedno i problem, da kažem, mnogih danas, jer svi misle da mogu zameniti vodu sa nekim čajevima, sokovima, a zaista je voda neophodna. Koliko, evo, možemo govoriti, je potrebno popiti dnevno vode? Pozdrav našem gledalcu, srećni praznici. Kada je pitanje voda i unos vode, znate, postoje ti neki, jedan od tih standarda koji kažu između 8 i 12 čaša vode i tako dalje. Međutim, kao i sve ostalo kad ishrana u pitanju, i unos vode treba posmatrati individualno. Dakle, odgovor zavisi direktno od načina života i ishrane našeg gledalca. Dakle, ukoliko on u toku dana unosi veliku količinu svežeg voća, svežeg povrća, on već unosi određenu količinu tečnosti. Potom, ukoliko konzumira jednostavnije kombinacije hrane, njegov utrošak tečnosti je manji. Tako da sve to dovodi do nekog krajnjeg rezultata. Ono što bi svakako bio predlog jeste da nam postane neka životna rutina, da jutro počnemo sa 2 do 3 decilitra tople vode. Možemo staviti nekoliko kapi limuna, ne moramo, bilo bi divno da to učinimo.
bitno je da taj prvi unos tečnosti... Kako stvoriti tu naviku? Zašto da? Recimo, kad neko ne može da popije vodu, šta bi mu onda mogli? Da li to njemu smeta širenje želuca? Da li je to možda želudac malo stegnu? Kao što ovaj čovjek sad kaže... Da li bi to mogao, ili možda laganije, sad ne znam šta biste mu mislili, da li možda da pije malo po malo ili da nešto stavi. U svakom slučaju onda bi trebalo da se ponaša tako da cijela njegova ishrana bude upravo prilagođena tome da on kroz način ishrane unosi već neku određenu količinu tečnosti i da je akumulira. Sa druge strane, započeti... Sveže voće, sveže povrće i lagane kombinacije hrane. Evo, sad krećemo, samo da odgovorimo na pitanje koje sam vas pitala za dijete, za rigorozne dijete, da prosto idemo u neku drugu krajnost. Da li ste imali takve slučajeve da su vam se obraćale za pomoć devojke i žene koje prosto nikada nemaju kraja, ne mogu da se zaustave sa tim rigoroznim dijetama? I koliki je to zaista problem, a jako se malo govori o tome? Često one zapadaju u stvari u anoreksiju. Znači, odbijanje uzimanja hrane u sve manjim i manjim količinama do te mere da zaista dođe i do redukcije svih tih enzima toliko da hranu želudac više ne može ni da vari, jer ili je odloženo ili je izuzetno, vi mi pomozite, smanjeno lučenje tih enzima, ali pogotovo ta kontrakcija želuca, odnosno i širenje, kako da kažem, da me razumeju, širenje i sužavanje. Mi se govorimo isključivo u tom psihološkom. Da. E, i sad, znači, dođe prvo do fiziološki se želudac tako blokira da više ne može. E sad, treba živjeti sa tom smanjenom količinom hranom. Organizam se negdje na to i navikava. Psihološki šta znači neuzimanje hrane? Znači, odbijanje svega onoga što recimo upotpunjava naš svet, upotpunjava organizam, a recimo uvijek je vezano za ljubav i za seksualnost. Znači, oni koji, sad s jedne strane, pazite, imamo činjenicu da neko drži dijetu zato da bi izgledao dobro, da bi bio lep. Da, mi tu imamo ljude koji ne mogu da jedu na dnevnoj bazi i ove druge koji upravo i jedu. Jeste, koji sebe dovedu u situaciju da ne mogu da jedu na dnevnoj bazi i tako ulaze u anoreksiju. To je jedan odnos onako rigorozne samodiscipline koji već prelazi malo i u neko samokažnjavanje. Znači, trpeti sada tu nesvesticu, glad, ne znam, i nesanicu na kraju krajeva i tremor i sve ono što nosi neuzimanje hrane je zaista jedan podvik, maltene na nivou kao nekog podvizavanja ili nekog isposničkog načina života. Ali uvijek je njima psihološki prisutno to da ne žele da osete impulse zadovoljstva. Impuls zadovoljstva od hrane, impuls zadovoljstva od ljubavi, impuls zadovoljstva od seksualnosti. Da, i evo za kraj, Snežana, možemo samo da čujemo, ako povežemo sada sa pandemijom koronavirusa, da li je i ona, kažem, dala svoj doprinos da ljudi odu ili u ovu jednu krajnost koju smo rekli da se prejedaju upravo na dnevnoj bazi ili da u drugu krajnost ne jedu. I naravno možete da nam odgovorite, s obzirom da je to isto nešto što zanima sve, a sada nemamo dovoljno vremena da govorimo o tome, šta je to što nam je korona donela dobro, ako ima nešto da nam je donela, a šta je to što je loše, to već znamo, ali eto u tom nekom, da kažem, očuvanju mentalnog zdravlja, sigurna sam, kao što smo vi jednom govorile, da će se tek o tome govoriti, da će posledice na mentalno zdravlje biti mnogo, mnogo veće. Da, e pa hvala za ova dva inspirativna pitanja. Prvo pitanje je vezano za ove dijete je, da u svakom slučaju i tokom koronavirusa i inače, negde uz držanje tih rigoroznih dijeta ide i komponenta negde onako na dimenziji depresivnosti. Znači, ljudi i kad su bili u koronavirusu, misli kad je bila pandemija, kad smo se zaključavali, su bili opet izloženi tom posebnom izazovu da budu sami sa sobom. Susret sa sobom je uvek negde riskantan. Treba sebe vidjeti u pravom svetlu, treba sebe prihvatiti u tom izdanju, treba prihvatiti svet oko sebe, kakav je, takav je, kako ga doživjeti, kako ga neko realizuje, kako ga neko kodira samom sebi. I u tom slučaju onda imamo proizvod koji mi sami donosimo u svom konstruktu, a to je recimo odnos prema ljudima, odnos prema samom sebi. Što se tiče same ove pandemije,
koronavirusa, ona nam je i u tome donela, vidim, da, znači donela nam je možda mogućnost da preispitamo i prvo svoju sposobnost za tolerisanje kontradiktornosti, znači previše nelogičnosti koje su nas pratile i kako mi njih možemo da obrađujemo. S druge strane, opet imamo i potrebu da, videli smo da je korona pogodila najviše društvenu interakciju. Zašto je to bilo tako, moramo da se pitamo. Nešto u našoj društvenoj interakciji, u našim međuljudskim odnosima nije dobro bilo, a to smo mogli sada da naučimo, da preispitamo. O tome ćemo definitivno govoriti i tako je nekom drugom prilikom. Mnogo vam hvala što ste odvojili vreme i što ste bili gosti u Ranom jutru. Mi smo došle do kraja ovog druženja, ali to nije kraj prvog jutarnjeg programa.